To sam nije. Super mi je ova pesma. A zašto Sandra, mislim, šta, kako, vas dve, koja fora, šta? Ko će da krene? Pa ja sam pozvana na pesmu sa tim nazivom, da dođem da poradimo na tekstu, tako da mislim ti objasni zašto si me pozvala. Okej. Početna ideja je bila nešto potpuno levo od ovoga što se na kraju desilo. Dakle, jednog dana u studiju, Cobi i ja smo krenuli da radimo na novoj pesmi i nismo više znali koja je ideja, koji tekst i tako dalje. Krenuli smo od jedne ideje, na kraju on odjednom imao ideju Sandra Medničenko. Nijotkuda, ja stalno pitam Cobija, jel ti imaš neki papir da zapisuješ te ideje, jer samo tako odjednom, kao zašto se pesma ne bi zvala, ne znam, papir, kamer, makac. I onda smo krenuli da razrađujemo ideju. U nekom trenutku smo shvatili da nam treba neko novi, da kažem, u studiju, jer smo tada već bili pred kraj sa albumom. Trebao nam je neko ko je sveža krv. I pozvali smo Mimi, zapravo samo da nam pomogne oko teksta. Nismo imali u planu da to bude duet, međutim, ljubav na prvi pogled, kada smo čuli spoj glasova, jer ona ušla u nekom trenutku u gluvu sobu da zabeleži tekst melodijske linije. Kada smo pustili taj take, odmah smo shvatili da bi trebalo da bude duet. Ja sam onako sramežljivo pitala kao, da li tebi to okej? Da ipak bude duet. I eto, to je ali mene zanima, jeste vi možda poslali Sandri Medničenko ovu pesmu da čuje i da li, šta mislite da ona misli o ovoj pesmi? Pa meni je najvažnije to da se zna da je u repu uvek nekako, kad se neko name dropuje, on je metafora samo, znaš. Mislim, možda kao, možda Sara to drugačije doživljava, ali recimo Sandra Medničenko je važna kao simbol nečega, a ne kao sad pojedinac i to. Ne treba je sad spamovati sa tim. A simbol čega je za vas dve? Ili za tebe kad si to pisala, za ovu pesmu? Da, pa ja recimo nisam to pisala, bi možda pre nek što Cindy, na primjer, napisala. To je možda više moj tip odatle. Ali mislim da je Cobiju tako simbol moći iz obilja. Moćno, samouvereno. A jeste probali napišite ovu pesmu možda na ruskom? Nismo i pošto si pitao da li smo joj slali, nismo uspjeli tako lako da dobijemo kontakt. Imam ja. Sve se nadam da će mi makar sa nekog... Ali od muža. Šale, ma lupo, lupo ste vre, lupeta, ma vidjela da si ono, drugačije te gledaju, odme, imam broj. Da, go, wow. Imam broj, ali mi se ne javlja, možda nije pravi, imam čisto pozivni ruski. Ponadala smo se da će makar sa nekog lažnog profila da nam pošalje komentar kao Medničenko 1, 2, 3. Ja da sam Sandra Medničenko, ja bi vas ne pozvao na jahtu i za rođena da mi izvedete tu pesmu. Jo, koliko lepo. Vidiš? Ja očekujem, manifestujem. Ali znaš, ima onaj preslala klip Sandre Medničenko, kad nije još bila Medničenko, kad govori, kad je bila modelsica koje nisu pustili u klub, da li se zvao Busta, zato što je u patikama došla. To se meni desilo u teatru. Nisu me pustili, jer sam u patikama došla, posao me zvali nastupom i ja sam odbila. Sad više ne postoji. E, tako se to desilo. Sad bus. Da, da. Pa ekstra. Ja sam neko.